Evo još jedan predivan prizor. Znači, pozadi mene imate igraonice, nekoliko za veću, manju decu. Evo ima za skateboard. Pozadi ima isto za skateboard. Ima deca gde da se voze. Ima ptičica. Ima igralište za manju decu. Ima dva restorana. Jedan je otprilike baš i za mene. Imate ovde štandove da kupite nešto za hranu. Gledajte koliko to vode. Ovo su oni vodopadi koje sam već snimala. Pogledajte te lepote. Koliko je to vode, koliko su to veliki izvori. Koliko nama je to Bog sve dao. Znači sve iz zemlje ide. Na više ovih vodopada ima još jedan restoran gde možete da ručate. Predivno je, predivno. Znači, kogod bude mogo, ja mislim da se ovdje nešto iznajmuje za vodu, ali je trenutno zatvoreno. Znači, samo da dođete da sedite i da uživate u ovom vodopadima, kako lepo žubore i da pitate koliko je lep život. Ništa više vam ne treba. Znači, bukvalno ništa više. Ja sam evo provjela cijelo popodne ovdje u parku i osjećaj je nenormalno lep. Napunila sam svoje baterije, malo sam se umorila, ali dobro. Sada idem nešto da jedem i da editujem videe. Hvala svima koji pratite na YouTube, Ljubica Detox, Ljubica Moć Prirode.